Dobrodošli u novu epizodu podcasta Novog magazina Istine i laži. Moje ime je Stefan Vladisavljev, ja sam programski direktor Fondacije BFP za odgovorno društvo, a takođe sam vam možda poznat i kao domaćin našeg prethodnog podcasta koji se bavio saradnjom Srbije i Kine, podcast koji se zvao Razumeti čelično prijateljstvo i koji dalje možete naći na YouTube kanalu Novog magazina. Drago mi je da ponovo imamo priliku da se družimo i da razgovaramo na važne teme koje se tiču saradnje Srbije sa različitim spoljno-političkim akterima. U epizodama kada budete vidjeli mene kao domaćina, možete pretpostaviti fokus će biti negde na saradnji Srbije i Kine. I upravo je to bila jedna od tema kojom smo se mi bavili u toku današnjeg razgovora. Moj sagovornik je bio Mateja Agatonović, zamjenik direktora za razvoj Biznis Info grupe, dugogodišnji ekonomski novinar i moj prijatelj sa kojim sam imao prilike da sarađujem u različitim oblicima i na različite teme. Mateja je nama govorio malo o tome kako se mediji danas zapravo bave saradnjom Srbije i Kine, kako se generalno bave spoljnom politikom, koji su to neki izazovi, ali i načini na koji se ti izazovi mogu prevazići. Verujem da će vam razgovor biti interesantan, a ja vas pozivam da zapratite Novi magazin na YouTube-u, da nas pronađete na društvenim mrežama. Ovaj podcast je dostupan u audio formatu i na Spotify-u, Apple podcastu i svuda gde se već podcasti slušaju, a ovaj podcast ne bi bio moguć bez podrške Američke ambasade u Beogradu. Mateja, dobar dan. Dobrodošao u podcast Novog magazina. Bolje vas našao. Drago mi je da si danas sa nama. Mislim da si više nego adekvatan sagovornik za temu koju želimo da obratimo danas, ali negde pre nego što se osvrnemo na ono što će biti zapravo u fokusu, ja bih volao negde da podelim i malo par informacija o tebi. Dakle, tvoja zvanična pozicija u ovom momentu je zamjenik direktora za razvoj u okviru Big Media grupe, odnosno Biznis Info grupe ili nove ekonomije, možda kao najpoznatijeg proizvoda iste organizacije, ali takođe si neko ko je dugo imao veze i sa nevladinim sektorom, imaš neku istoriju i u bezbednosti, medijima svakako i drago mi je da ćemo moći iz više uglova da pokrijemo ono o čemu ja zapravo danas želim da razgovaramo, a to je negde kako se danas mediji mogu zapravo baviti temom saradnje Srbije sa različitim spoljno-političkim akterima, s tim što bih ja negde najviše volao da se mi fokusiramo na Kinu u ovom slučaju, jer to je negde moja ekspertiza, pa ja mogu da budem najadekvatniji sagovornik tebi. Kako si uopšte negde došao do toga da ti ove teme negde budu u fokusu i da ekipe i timovi sa kojima radiš negde tebi zapravo budu timovi koji se bave ne samo onim dnevnim političkim i ekonomskim temama, već i dosta tim prisustvom stranih aktera i saradnjom sa našom državom? Pa, u principu, pošto sam radio relativno dugo, ne dosta dugo, ali relativno dugo kao ekonomski novinar, pre ili kasnije morate da nabasate na temu spoljne politike. Nije bitno da li se ekonomijom u medijima bavite u bilo kojoj državi, znači pre ili kasnije doći ćete do teme spoljne politike, jer u principu smatram da je spoljna politika kao takva nekako najmanje demokratska od svih javnih politika. Nama se često, ne samo nama, mislim, to je verujem, situacija u praktično svakoj državi na svetu, te spoljnopolitičke odluke, ti pravci, ta prijateljstva ili neprijateljstva obznanjuju. Znači, to nije nešto što se standardno dugo prati, pa sad mi znamo, ne znam, dve stranke ili dva političara su se posvađala, pa može neka hronologija događaja da se napravi, nego sve stvari koje su vezane za spoljnu politiku, ekonomija, u ovom slučaju na prvom mestu, u suštini sve se sazna nakon što je sve već potpisano, dogovoreno, uglobljeno. I prirodno, eto, tako negde u vreme korone, mi smo krenuli sve više i više, priroda posla je postala takva da pišemo o međusobnim odnosima Srbije i Kine
jer jednostavno sve te teme su se nametale od izgradnje bolnica, nabavke respiratora, pa nabavke vakcina. Tada smo imali, jel te, obznanu čeličnog prijateljstva. I to je recimo sjajan primer. Znači, kada je Vučić rekao, kada se zahvalio na čeličnom prijateljstvu, to je ljudima zvučalo kao neki vic. Kao eto, mi se hvalimo prijateljstvom s Kinom. Ali je to zapravo upravo bio rezultat toga što javnost nije bila dovoljno obaveštena koliko je već i potpisano i urađeno i koliko se već dugo i temeljno radi sa Kinom. I onda kad vi kažete neko čelično prijateljstvo, zvuči kao vic, ali to nije bio vic. Da, to je jako zanimljivo, zašto si pomenula, negde mogu tu da dam i svoju perspektivu. Ja se lično temom Kine bavim, malo se osjećam i maturo kad to kažem, skoro 10 godina. I jako je bilo teško na početku zapravo nalaziti adekvatne izvore, hajde tako da kažem. I upravo sam ti u našem nekom pripremnom razgovoru pomenuo kako je moj neki prvi razgovor sa nekim novinarem koji se temom Kine bavio, upravo bio iz tvoje kuće još neke 2019. 2020. godine u veoma ograničenom obimu. I korona je negde jeste izbacila Kinu u prvi plan i sadržaj je postao onako dosta obimniji. I ono što je onda negde postalo problem jeste da se napravi razlika između sadržaja koji je kvalitetan, koji je objektivan, koji je zasnovan na činjenicama, na podacima i negde sadržaja koji je negde na ivici propagande. Iz neke tvoje perspektive zapravo koliko se temom, ajde da konkretizujemo saradnje sa Kinom, mediji u Srbiji, barem, kažem, negde subjektivni osjećaj možda pre svega bave na jedan dobar, činjenično zasnovan, objektivan način, a koji procenat toga potpada pod neki vid promocije, potpuno u skladu sa onim što si ti pomenuo o nedemokratičnosti spoljne politike i spoljnog političkog odlučivanja. Pa, opet, kao što si ti postepeno gradio ekspertizu vezano za Kinu, mislim da su mediji znatno kasnije u Srbiji prepoznali temu, da smo kasnije krenuli da obrađujemo tu temu. Jedan od razloga je upravo zato što su mnoga vrata tu zatvorena. Znači, recimo ovo pitanje o koje stalno i vi i mi pričamo o međudržavni sporazumi kojima se recimo izbegavaju javne nabavke, o tome možemo potanko, ali i ne moramo jer je to sad već postalo opšte mesto. To su mediji krenuli da problematizuju pre manje od 5 godina, ja bih rekao. Znači, možda 2019. Ranije se govorilo, naravno, o autoputevi, da li su preskupi, gde su, što kasne, kakav je kvalitet radova. Ali tek posle, otprilike, je počelo da se nazire da tu zapravo ima nekog smisla ko dobija za koji projekat, kako se i tu, ne mogu da kažem namiruju, ali grade dobre veze, ajde, između političkih elita. Tako da, mediji su među poslednjima, ajde da kažemo, u javnom životu dospeli, nabasali na tu temu, a nabasali su upravo tako što su krenuli da pišu najčešće o infrastrukturi i javnim nabavkama. Znači, autoputevima, mostovima, prugama i slično. Do tada mi smo imali ono što mediji uglavnom imaju kada govorimo o ajde da kažemo, spoljno-političkom izveštavanju u Srbiji. Znači, prenose se saopštenja, kada su međudržavni sastanci, delegacije i to u svakoj najavi medijskoj piše, snimite prvih 10 minuta kako se ljudi rukuju, kako se papiri slažu i onda izađite napolje. Ako budemo imali saopštenje, mi ćemo vam ga poslati, ali ne morate da čekate tu, da džedžite tu ispred vrata, da ne daj Bože postavite neko pitanje. I tako je, ja bih rekao, za sve spoljno-političke partnere koje Srbija ima, a adekvatnih sagovornika u principu nema. Tu jeste civilni sektor koji se nameće, ali državne institucije ili, eto da kažemo, ambasade, naravno, mnogo su zatvorenije za saradnju, oni imaju zvanične stavove, a ne mišljenja ili, ne znam, kao pojedinci da nastupaju pa da mogu da kažu to je ovako ili onako. I onda novinari koji pokrivaju temu u suštini opipavaju puls, vide šta je više važno, šta je manje važno. Konkretno u slučaju nove ekonomije, to je tako što nemamo sagovornike, nego pišemo iz zvaničnih izvora. Sagovornici nas uglavnom odbijaju za bilo koju vrstu komentara ili ignorišu kao još efikasniji način za izbegavanje teme i to je neka stvarnost
ako pokrivate ovu temu, čak i tangentno, znači ne kao bavim se samo time, nego eto, potreban mi je i taj ugao, uglavnom preko dokumentacije, a ne preko žive reči. Hoću da se fokusiram malo na te izazove u nastavku razgovora, ali jedan korak napred negde želim da napravim i vezano za ono što si ti već i pomenuo. Dakle, spoljna politika kao spoljna politika je izuzetno kompleksna, pogotovo u slučaju Republike Srbije, kada je jako teško odrediti neke strateške dokumente na osnovu kojih bi sad mi mogli da uzmemo, da analiziramo, da uporedimo, da dajemo neku ocenu na kraju krajeva, nego moramo da se hvatamo za različite izjave ili da bunarimo po nekim drugim dokumentima i o tome svakako je dosta i pisano iz ugla međunarodnih odnosa i spoljne politike. I onda činjenica da spoljnu politiku takođe određuju oni koji su na vlasti. Dakle, čak ne bih rekao, nisu to nužno ni institucije, a dosta ovih dana govorimo o tome šta bi institucije i na koji način bi institucije trebalo da rade, već su često ovi partikularni interesi u onom čak i užem smislu partije, odnosno stranke. Sad neki kontinuitet postoji i s obzirom na negde istoriju, čak i neku zajedničku istoriju koju imamo kroz Beogradski bezbednostni forum koji više nije aktivan, mi smo se negde uvek trudili da odaberemo one neke najvažnije elemente. Evropske integracije, neka velika globalna dešavanja i neke bilateralne partnere na koje hoćemo da se fokusiramo. Kada neko ko radi u medijskim timovima i ko je dugo bio neko ko je čak i vodio određene segmente ili vodi dalje određene segmente različitih medija u kojima radi, u kom momentu se saradnja sa, evo, konkretno Kinom, stavlja, mi ćemo sada da temu ekonomije, temu spoljne politike stavljamo kroz prizmu Kine. Da li je to definitivno bio COVID ili su tu obim ekonomske saradnje i različiti modaliteti ekonomske saradnje, dakle najpre samo infrastrukturni projekti, pa ne znamo, 2016. investicije i sve ono veći obim spoljne trgovine bili negde prelomni faktor da sad vi svi koji želite da se ovim temom bavite adekvatno kažete, evo, mi ćemo od sada ovo da gledamo po dubini, a ne samo kao neki indikator da se nešto danas desilo. Pa, rekao bih da je korona definitivno prelomni moment, ali to je, ajde da kažemo, kuvanje žabe. Znači, ne postoji jedna tačka kada su se mediji definitivno zainteresovali za konkretnu temu. Ta tema se nameće kao tema i iz polja. Mislim, ljudi su se zainteresovali za kineski uticaj konkretno na Balkanu. Druge instance, kako da kažem, su se zainteresovale, pa su i oni počeli da pišu, tu mislim i na Evropsku uniju i na druge međunarodne institucije. Onda dobiješ neke dodatne resurse. Ali u principu kada smo mi prepoznali tu pravilnost da saradnja sa Kinom, recimo, postaje sve opipljivija, sa drugim spoljnopolitičkim akterima to je toplo-hladno. Nekad je malo bolje, nekad malo lošije, to naravno zavisi od kadra, što se kaže, koji je zadužen za sve te politike. Ali ovde smo videli da ide samo u jednom pravcu i da ta saradnja ide uzlaznom putanjom. Vi ste se isto bavili, pa bilo je to istraživanje i stavova građana o spoljnopolitičkim akterima i kako se percipiraju. I vi vidite da je tu teren već pripremljen. Znači, Kina ili da li pozitivan, da li negativan uticaj Kine, apsolutno za političke elite ne može da bude tema u Srbiji. U tom smislu je žaba skuvana. Da bi bilo kakvo aktiviranje na tom polju, problematizacija bilo koga od tih pitanja značilo pad rejtinga posledični. Ajde da stvari prevedemo u najvažniju političku monetu. To je možda čisto da približimo kao neku paralelu, s obzirom da postoji mogućnost da je nekome ova druga tema bliža u tom nekom narativu i ono o čemu pričaš da bi potencijalna kritika Kine donela pad rejtinga. To je otprilike slično onome što bi bilo kada biste napali direktno Rusiju. Ne napali, nego kritikovali direktno, uveli sankcije Rusije. Dajem samo neku paralelu. Tako je. Ali, evo, mislim, mi ako želimo da, evo, primjer Rusije. U trenutku kada ovo pišemo i dalje nije baš najjasnije šta će sa NIS-om da se desi.
Ako uklonimo tu temu, recimo da se sankcije uvedu, da se NIS nacionalizuje, otkupi šta god, vi ste izgubili 80% tema vezano za Rusiju u Srbiji. Vi samim tim možete da procenite koliki je zapravo uticaj drugih spoljnopolitičkih aktera. Po Srbiji grade i Turci, i Amerikanci, i Azeri, i razne druge firme, i Francuzi su umešani u infrastrukturu u smislu što aerodrom, što za metro, ali kineske kompanije i kineski krediti su na svim tim mestima i onda su jednostavno tema koja je neizbežna, prvo i osnovno, a drugo, Kina veoma puno, mislim, to je sad, ja nisam ekspert za spoljnu politiku, ali moj utisak je da intenzivno i namenski gradi imidž te sile, ekonomski na prvom mestu vele sile, kojoj nije potrebno da izrabljuje druge, da je ona tu u partnerskom odnosu, da nudi alternativu svemu onome što je ranije, bilo možda aktuelnije. Ja mislim da kada se pogleda, eto, i te obznane, odnosno saopštenja koje dobijamo i posete i slično, da barem do rata u Ukrajini da je Kina bila i konstruktivniji, čak i potencijalno i važniji partner od Evropske unije, s kojom pregovaramo 20 godina i od koje smo imali znatno više ekonomskih benefita. Ali to je skrajnuto iz očiju javnosti, jer Evropska unija je nekako tu kao datost, mi idemo ka Evropi, pa ali oni nas ne žele, te grantove, pare ili pomoći koje Brisel daje, to je nešto što se očekuje, šta god mi uradili, to će da dođe, a Kina tu dolazi da zapravo uradi nešto. I onda u tom svetlu, naravno, imamo i istorijsko nasleđe, ali u tom svetlu je jasnije zašto postoji toliki pozitivni sentiment. Mnogo je lakše za političkog lidera da se slika ispred mosta ili da se prolazi autoputem, nego da se slika ispred reforme zdravstva ili reforme javne administracije. Tako je. To se ne može na leba i efekti u reformama u tom smislu se vide za 5, 10, 15, 20 godina, autoputem se možete provozati odmah. Sad ću da vratim, i hoću da vratim ili da uvedem, pošto nismo se mnogo baš toga detaljno dotekli, temu medija, dakle i ulogu medija u svemu ovome. I postavit ću ti izuzetno nezahvalno pitanje i očekujem jedan nezahvalan odgovor. Da li se mediji u Srbiji temu Kine bave na adekvatan način? Da li se bave na ispravan način? Pa, opet bih rekao, ne samo temom Kine, nego generalno našeg spoljnopolitičkog pravca. Pa je onda Kina tu samo jedan segment. Mi imamo nekoliko malih specijalizovanih medija koji se, eto, stalno bave Evropskom unijom. Naravno, oslonjeni smo i na Brisel u tom smislu da dosta odluka koje se tamo donose mi moramo ili da prepišemo ili da krenemo da primenjujemo. Mimo toga, mi ne znamo šta je naš odnos konkretan prema Rusiji, mi ne znamo šta je obećano Kini, mi ne znamo ni sa jednim drugim partnerom kako se odnosi grade i koliko su zapravo to dugotrajni procesi i kako to zapravo funkcioniše. A osvetliti to bi značilo raditi sa osetljivim izvorima koji bi zapravo želeli da kažu na čemu rade. Mislim, evo, primer nešto što samo onako, što bi se reklo, kroz kafanske razgovore možete da saznate. Naši odnosi sa Izraelom idu uzlaznom putanjom i nikad su bolji. Da li je to dugotrajno dobro ili loše, ne postoji diskusija, jer niko ne zna da se taj proces niti odvija. Koje ćemo mi ekonomske benefite ostvariti ako u nekom trenutku u budućnosti... Osim prodaje u izuzetno specifičnom sektoru. Dobro, da, eto, imamo tu robu koja je potrebna na više svetskih frontova, slobodno da kažem. Da li su nama odnosi bolji sa Ukrajinom ili Rusijom u ovom trenutku? Ko to može da komentariše? Može da se komentariše na nivou, evo šta je moje mišljenje, ali mi nemamo sve ono šta se dešava ispod površine da bi mi mogli razložno da analiziramo u kom pravcu idu ti procesi. I onda je upravo to. Znači, mi imamo komentatore, mi imamo spoljnopolitičke komentatore, a nemamo novinare, nemamo dopisništva koje se ozbiljno bave time, nemamo
jako retko mediji, čak i agencije rade preglede štampe, šta, na primjer, ne znam, ruska, ukrajinska štampa piše o ovome ili onome. Imamo prisustvo i kineskih i ruskih medija koji koriste više alternativne nego tradicionalne medijske kanale. I u celom tom zamešateljstvu kako da se bavite time? Pa jedino ako imate neki papir šta je potpisano. A sad kad se to sakrije, ili ne objavi da je nešto zapravo i potpisano, vama preostaje samo to da pokušavate da saznate alternativnim rutama šta se trenutno dešava, onda dođete do nekog saznanja koje ne možete da potvrdite u skladu sa etičkim kodeksom novinara i novinarki Srbije. I u celom tom zamešateljstvu je zato medijski uvek reaktivno, a ne proaktivno. I nije nezahvalno pitanje. Ni jedini sektor ili tema koje se na tako reaktivan način obrađuje u Srbiji, u srpskim medijima, jednostavno, naravno, i zbog materijalnih kapaciteta kojima mediji raspolažu, ali definitivno to što je sve iza zavese otežava stvari, a nigde više nego u spoljnoj politici. Jel si negde možda upoznat sa eventualno izuzecima ili primjerima dobre prakse, kako je neko uspeo da eventualno preskoči taj zid nemogućstva dobijanja potvrda za određene izvore koje uspe da ostvari ili za tu nejasnoću i taj šum u komunikaciji oko spoljne politike. Ne bih rekao da čak da je ni šum, više je mute vezano za određene. Je li neko uspeo da iskoči iz kalupa i da napravi iskorak? Više pitam iz interesovanja, ja nemam informaciju. U principu, to je na nivou incidenata. Upravo to reče mi jedan čovek, pa krenete, pa probate, pa saznate nešto. Sistemski ne. Sistemski da neko konzistentno, precizno prati temu i da to nisu, ne znam, sad je ova nabavka, sad je finansiranje ovog ili onog projekta. To su sporadični događaji. Znači, da sistemski prati sem za teme Evropske unije, ne. Kako onda, mislim, stavit ću to u kontekst i činjenice da mi o ovome razgovaramo, ja bih rekao, sa pozicije konstruktivne kritike i da istražujemo upravo dubinski odnose, pokušavamo barem da se bavimo dubinskim odnosima sa specifičnim akterima, ne nužno da bismo bilo koga isterali iz države, već da bismo napravili tu neku branu prema štetnim uticajima, bilo da oni dolaze kroz dezinformacije, lažne vesti ili kroz negativne uticaje u nekim drugim oblastima. Kako onda mi možemo da očekujemo da budemo otporni na te neke negativne uticaje ukoliko ne postoje adekvatni kapaciteti koji svakako su uslovljeni i tržištem, naravno sve je to posao, sve je to tržište, ali možda i nedostatkom podrške za određene teme koje bi mogle da dođu iz neću kažem izvora, ali izvora koji imaju interesu da se ti negativni... Ako zanemarimo taj deo priče, ljudske i materijalne resurse, u smislu koliko mediji mogu da opstanu ako bi samo pisali o jednoj temi ili svoje resurse posvetili samo jednoj temi. Pa nisam optimističan, tako da baš ublaženo kažem, jer zid koji stoji sa suprotne strane je previsok i predebeo, ajde tako da kažem. Složio bi se s tobom, znači mi ne pričamo ovde, nije poenta novinara da nije njihov posao da kritikuju, to je sad moj lični stav, ili da zagovaraju ovu ili onu politiku i kršite sve moguće etičke kodekse samim time, ali nas onemogućavaju u tome da pitamo a šta je ovo i osnovno, ajde da kažemo društveno angažovano, ali neutralno pitanje, a je li moglo bolje? U smislu, jeftinije, brže, bolje, po manji politički, spoljno-politički trošak ili kako god. I mi to nemamo. I evo primjer, kad sam te zvao kada je Xi Jinping bio u poseti, pa je bio onaj veliki specijal u politici. Da. Tako bih objasnio kako se mi bavimo. I sad iščitate taj tekst, koji je onako preko cele strane, i pokušavate da nađete nešto između redova. I tu se naravno spominje sve bolja ekonomska saradnja, da, to znamo. Sinopharm vakcine, dobro, o tome smo pisali, to znamo.
bombardovanje ambasade 99. i kako sve to, okej, to znamo. I onda tamo negde pred kraj teksta, u posljednjem pasusu, i kao samo je najvažnije da mi nastavimo da sprovodimo srednjoročni plan za pojas i put. Da, implementaciju. I ja prvi put vidim tu rečeničnu konstrukciju u životu, jel te? I ja, pošto si najveći ekspert, da ne kažem jedini, ja zovem tebe, ti kažeš, pa nisam ni ja siguran na što se ovo odnosi. I onda mi vidimo da se stalno dešavaju ti samiti sa Kinom, da se tamo stalno govori o srednjoročnom planu, ali to ne može da se nađe na engleskom sad. Sa pretragom na kineskom to naravno sve ide teže. Onda mi probamo da pozovemo Ministarstvo spoljnih poslova, oni kažu, pa znate šta, pošto ovo nije samo naš proizvod, i ovo nije neka državna politika, nije strategija, neće se usvajati u Skupštini, mi ne možemo to da vam damo, morate da pitate Institut za pojas i put. Kao, oni su ipak vlasni i ako oni kažu da mi možemo da vam damo, mi ćemo da vam damo. Dobro, mi zovemo Institut za pojas i put i kažu, pa znate šta, mi nismo jedini vlasni za ovo, vi morate da pitate Ministarstvo spoljnih poslova. I tu se stvar manje više završi. Mislim, došli smo mi do nekih saznanja da je to jedan dosta tehnički dokument gde nema ničeg epohalnog, koji samo detaljno razrađuje sve modele saradnje koje će Srbija i Kina imati u budućnosti, ali baš zato što je to jedna tehnička stvar, relativno dosadna, koja se tiče i razmene studenata i kako će ekonomska saradnja da ide i to, zašto? Zašto se onda to ne stavi javno? Ja mislim, znam odgovor naravno, ali eto, to je neko pitanje koje može u javnosti da se postavlja. Ne da bi mi rekli, aha, sad ovo valja ili ne valja, nego ne možemo ni da kažemo da li valja ili ne valja, jer ne znamo šta unutra piše, niti kako je došlo do toga, niti ko je to pisao. Mislim da bi jedan izuzetno visok procenat onoga što mi identifikujemo kao probleme ili kao izazove saradnje između Srbije i Kine bio vrlo lako razrešen sa jednim nižim procentom transparentnosti koje bi se povećao. I slično ovom tvom primjeru između Instituta za pojas i put i Ministarstva spoljnih poslova, kada se priča o transparentnosti u odnosima, a što je za medije naravno pakao, kada se priča o transparentnosti u odnosima, tu ide ping-pong. A, pa to naša vlada, jer je takva i takva, mislim, to su komentari koji... Ili, a ne, to su Kinezi, jer su takvi i takvi, odnosno oni prosto ne rade, ne funkcionišu na taj način, to se tako radi. Imam još neka dva pitanja za tebe koje bih volao da ti postavim i neću da kažem da su kvantitativna, ali mislim da možemo lepo da dobijemo neki, kažem, uvid u ono šta se radi na samom terenu. Šta bi to iz nekog tvog ugla, iz ugla na kraju krajeva i medija u kome radiš, bile neke tri ključne teme kojima ste se vi bavili vezano za saradnju Srbije i Kine i da li misliš da postoji nešto što bi bilo potencijalno istražiti u budućnosti, a da se možda vi niste toliko toga dotakli ili da nisi primetio da je bilo negde u etru toliko zastupljeno kao tematika? Pa, naravno, na prvom mestu infrastruktura, odnosno sve što je vezano za infrastrukturu, s obzirom na količinu novca koja se izdvaja za to. Drugo, naravno, kako se dolazi do tog novca, odnosno zaduživanje i prateće. I po meni treća tema koja bi valjalo da se više bavimo time je zdravstvo. Zdravstvo, jer sa Kinom baš od te korone imali smo i pitanje Sinopharm vakcina, ali i Bio4 kampus koji se gradi. Kina će imati veliki udeo u tome. Kompanije za... mislim, to je sad na nivou teorije zavere i stvarno ne želim da ulazim u to, ali pojedini, hajde da kažemo, zapadni mediji u čije namere možemo da sumnjamo, su obznanili da firma s kojom mi radimo na sekvenciranju i prikupljanju genetskog materijala i slično, da je direktno povezana sa kineskom odbrambenom industrijom. Ta informacija sama po sebi ne znači ništa, ali, eto, neko bi mogao ili trebao ili ako dođe u priliku da postavi pitanje, ok, je li to problem? Ako dobijemo odgovor, nije zbog toga, u redu, idemo dalje. Ali ta saradnja je isto, bukvalno se samo jedna novinarka bavila time da ja znam,
i sve te laboratorije koje smo i dobili kao donacije u međuvremenu i predstojeća saradnja, jer opet i taj Bio 4 kampus, mi ne znamo šta će sve da radi. Da. Sve to ne budi sumnju, ali se postavljaju pitanja, to je šta mi zapravo radimo. Ja sam siguran da postoje negde racionalni odgovori koje pitanje da li će neko biti spreman. Sticajem okolnosti, mislim da je Washington Post objavio jedan tekst vezano za kinesko delovanje u toj oblasti na globalnom nivou i delom su zakačili bili i Srbiju, ali istorija toga, prvo, to je skoro, osim Bio 4 kampusa koji je negde pompezno najavljen kao nešto izuzetno važno za doprinos nauci i R&D u Srbiji, je u javnosti barem ne direktno povezan sa Kinom, iako su veoma bliski odnosi, ali od onih vatrenih oko laboratorija, pa u to vreme vakcina, pa nakon toga potpisivanja sporazuma sa, ako postoji išto što se može nazvati privatna kompanija iz Kine, sa privatnom kompanijom iz Kine, vezano za genetske istraživanja, do samog Bio 4 kampusa i prisustva te kompanije u Bio 4 kampusu jedna onako, sigurna sam, tema koja može da bude, neću da kažem na nivou trilera, ali na nivou jednog dobrog ovako štiva za čitanje na liniji sa science fictionom. Ali mislim da ekonomija je bila dominantna, jeste dominantna i bit će dominantna pre svega zbog obima saradnje. I ako u taj kontekst stavimo i dugove, i ako stavimo u taj kontekst infrastrukturu, to će sigurno da bude negde na prvom mestu u budućnosti. Na kraju krajeva i zbog promocije koju dobija od donosilaca odluka u Republici Srbije. Jer to je ono što je na kraju dana, njima i najvažnije, ekonomski razvoj, da se ekonomija dešava. Besplatni PR. Besplatni PR i mislim, nije nam bilo u fokusu, niti sam želeo nešto mnogo da pričamo o tome sad ko zapravo promoviše Kineze, koji mediji promovišu Kineze, a koji ne. Mislim da je više pitanje toga na koji način i ako dođe do te promocije mi možemo da to rastočimo ono što su negde istine i šta možda su malo manje istine, da ne kažemo laži. I to je zapravo moje i negde sledeće pitanje za tebe. Šta bi bila neka onako najveća nedoumica koja misliš da u ovom momentu postoji vezano za saradnju Srbije i Kine, do koja je došla zato što nije obrađena u medijima na način na koji bi to trebalo da bude? Dakle, šta bi to negde bilo najveća nepoznanica, da je onako prilično popularno, a da ljudi možda to ne tumače na pravi način, barem možda za generalnu publiku, ne za ekspertsku javnost? Pa, opet, pošto, da se nadovežem na ovo što si prethodno rekao, generatori, hajde da kažemo, tog promotivnog materijala u Srbiji nisu mediji, nego upravo donosioci odluka, koji imaju veliki prostor u većini, hajde da kažemo, domaćih medija. Samim tim vi nemate izbalansirano izveštavanje i samim tim dobijat ćete samo pozitivnu sliku, a problematična će se prećutati. Ja sam, ne znam, pre nekog vremena saznao da je Srbija jedina evropska država koja je zvanično potpisala i podržala stavove Kine pred najvišim, međunarodnim telima, Ujedinjene nacije i slično, da u Sinkijangu nema genocida nad Ujgurima. Na tom spisku od 15-ak, 20-ak država nalaze se praktično svi susedi Kine i Srbija. To se desilo odavno. I dalje se lome koplja da li je situacija u kojoj žive Ujguri, da li je to propagandno oruđe Zapada ili je zapravo nešto što se zaista dešava. Ne želim da ulazim u to, ali eto, mogli smo da saznamo makar od naših donosioca odluka na čiji smo mi strani. Predsednik Vučić, evo, u Davosu juče rekao da podržava politiku jedne Kine, konkretno oko Tajvana. Da. Mi nikakav zarez iza te rečenice koji podrazumeva to i to nismo imali. I u toj situaciji gde nemate konstruktivnu kritiku s jedne strane, a imate samo pozitivnu sliku, naravno da će da dođe do zakrivljenja te slike koje će kasnije da utiče na sve ostale odnose. Sve te teme su nedovoljno osvetljene, neistražene. Nisu problematizovane. Od ekonomije mene iskreno interesuje više na kojoj smo mi političkoj liniji
sa Kinom. Geopolitička situacija je takva da se zaoštrava. Glasovi sa i jedne i druge i treće, da kažem, strane su upereni na to da ćemo morati da se odredimo, ne samo mi, nego svi koji sede na više od jedne stolice, i u tom svetlu mi bi trebali da znamo šta podrazumeva ta politika oko Tajvana. Hajde da to problematizujemo. Ok, mi kao ekonomski mediji nemamo dovoljno prostora, naravno, za to. Nama će uvek biti zanimljivi zajmovi i autoputevi i kvalitet kojim je sve to urađeno, ali postoje mediji koji imaju kapaciteta to da istraže. Eto, to je nešto što bih ja voleo da vidim. Znači, upravo te poruke, to što saznajemo između redova, i to samo ako pažljivo čitamo do kraja stranice, a što neće imati nikakvo dalje objašnjenje u, ajde da kažem, mainstream medijima, eto, to bih ja voleo da vidim. Jer u ovom trenutku gde se rat dešava u Ukrajini, gde u Evropskoj uniji ima mnoštvo problema s novim američkim predsjednikom koji je poprilično decidan, ili ste s nama ili protiv nas, to jest ili ćete da slušate ili ste protiv nas, ja bih voleo da čujem to tumačenje poruka, odnosno za sada samo objašnjenje šta to podrazumeva. To je nešto što ja mislim da bi nam zafalilo i što bi onda moglo da pokrene dalju debatu. Evo, kao spoljnopolitički komentator, kao što si pomenuo u toku razgovora, ja se stavljam na raspolaganje svakome ko želi da se upusti ovaj poduhvat sa mnom. Pre nego što ti se zahvalim, volio bi da negde olakšamo posao svima onima koji su nas slušali, a možda neki gledali, i da ako neko i preskakao i dođe do samog kraja, čuje ovo za kraj, kao neko ko dolazi iz medija, ko se temom medija i bavi dugo i radi u mediju dugo, da bi se temom saradnje Srbije i Kine bavio na adekvatan način, vrlo kratko u jednoj rečenici, šta bi bilo glavni alat koji neko mora da upotrebi, ili šta bi bila glavna stvar koju bi neko morao da uradi da bi mogao da kaže ja sam dao sve od sebe i napisao sam nešto ili napisala nešto najbolje moguće. Opet, pošto nemamo sistemsko praćenje, ako je to individualni napor, onda morate da čitate ono što su vam za Srbiju najrelevantniji izvori. To bi bili sporazumi o zajmovima i izgradnji koji bi morali i koji prolaze kroz Skupštinu. Mimo toga izjave zvaničnika, znači baš izjave, ne ono šta su potpisali, nego šta su izgovorili u etar, pa možda im se potkralo, možda nije. I onda da se okrenete zapravo stranim izvorima, jer mi i dalje nemamo taj bazen znanja. Mislim, to je u medijima, kad radite u medijima, to će vam svaki novinar reći, najvažnije jedna od najvažnijih stvari, u tom poslu je praćenje teme. I nije džabe da vas na početku karijere šalju na pijacu, jer vi treba, onda procenjuju posle koliko vremena si ti ovladao tom temom da znaš sve o tome. Mi nemamo tu vrstu resursa da imamo, ne znam, mediji koji tradicionalno, stalno, svake nedelje objavljuje objektivno na ovu temu. Nemate onda neku arhivu, nemate predznanje, tako da krenete od tih pojedinačnih tekstova, pojedinačnih izjava, pojedinačnih analiza i analitičara, ali koji su malobrojni, a onda se okrenuti stranim izvorima. Kineski nisu toliko dostupni, ali mogu da se nađu i na engleskom jeziku. Naravno, mi smo toliko sićušna jedna tačkica za njihovu spoljnu politiku da se zato o tome ne piše u Kini i susedstvu, a ne zato što se tamo o tome prećutkuje, nego jednostavno prema svecu i tropar. I u principu to je to. Nemam drugi savjet, pratite stanje javnog duga na upravi za javnog duga. Figurativno dosta odlazaka na pijacu spoljno-političku. Hvala ti puno, Mateja. Verujem da će biti, ako ništa drugo, zanimljivo ljudima koji ovo budu pogledali i poslušali. Ja ću ti se zahvaliti ne samo na ovom razgovoru, nego i na jednoj vrlo konstruktivnoj saradnji koju imamo u nekim drugim oblastima i na neke druge načine i van ovih svetla kamera, i verujem da će tako nastaviti u budućnosti. Hvala.